mogu da iskoristim, čuo se s njima malo da... I kaže, volim se. Imao sam ovdje jednog drugog prijatelja, on je federacija Balzarička, bio da zbiti nije živ, nažalost, radi geodijski, ne kaže, imaju šarte i keramika, šarte i pneumatska oprema, tako da izlazno. Tako da sam i ulazio sam i prijatelja, tu sam i češće dolazio malo. Ovo su sve jedna kultura i hrane i druženja i aktivista i tamo. Jedno je blizu, možda je malo. Se krpi. Sad je tu. Života se skrati. Znaš što, na nikogo ne uvažemo, znaš što, po nekoj slučajnosti, znači i po nekoj odmah. Da ti dojde 30 godine se. Komar, možeš prvo muškarac, ali si se drugi ali ne ti kažem, početak žena ne bila. Znam ja za to. Ja vas znam to. Ovo da, kad se ja vas znam, to je